Nisam te prepoznala kad stavila kačke. Da, malo prije mi isto jedan kolega vaš fotograf rekao. Nisam ni provala, ja nisam nikad ni dolazila. Ovaj, pa je, znaš šta, malo sam se pokajala kad sam došla, vidim svi ono u štiklama i to, ali šalim se, nisam. Mislim, ovo sam ja, ja sam malo taj urbani fazon i ovo je tržni centar nekako. Ne mislim da sam trebala da dođem u 15 kod samo štiklama, ali dobro. Jel ti ovih dana više prije ta opuštenija varijanta i da te ne gledaju novinari, da te ne gledaju ljudi, pa si zato izabrala kačke? Ma ne, nisam zbog toga kačke, sam izabrala zato što mi je prljava kosa. Samo iz toga. Tako da, i šalim se, uklapam mi se uz ovaj styling. Ja sam to da tako nekako zamisla. A inače, ja nisam tip koji se nešto krije, ja sam inače osoba koja voli da se eksponira. Nisam od ovih što se lažno kao nešto, a u stvari samo gledaju kada će ko da ih snimi, kada će ko da uzme izjavu od njih. Ja volim da vam dajem izjavu svaki put i vama i vašim kolegama. Dragice, kako komentarišeš ovu situaciju u Srbiji sa koronom i koji propusnice? Da li se plašiš za svoj posao, da li si vakcinisa i da li si za COVID propusnice ili ne? Znaš šta, plašim se za svoj posao naravno, već mi je otkazano bukvalno 6-7 svirki. Ja sam skoro prelažila koronu, tako da imala sam tu sreću da mi se tako namislilo da je 2 godine skoro nisam imala i da sam skoro tek imala koronu, tako da ja sam mirna radnih 6 mjeseci jer imam tu kao zelenu kartu da sam je prelažala. Imaš antitela? Da, nisam se još vakcinisala. Ali mislim da ću morati. Evo, sad na primjer imam jedan nastup u Beču sledeći mjesec i pošto nemam vakcinu, morat ću da idem automobilom, pošto da imam vakcinu išao bi kao gospođa avionom, ali pošto nemam... Stvarno, znači sada i to isto? Da, to utiče isto, tako da nisam znala to. Prošli put smo te vidjeli za tvoj rođendan, šta se promenilo od tada, da li ima nekih novosti? Jao, pa da, ima ono što je bilo najvažnije što se kaže za taj moj rođendan. I sad ste svi bili oduševljeni, eto, toga više nema. Da. Toga više nema, pošto nisam više sa tim dečkom, jel te, tako da, eto, to je se promenilo. Kukla tikla. Da li si sada zaljubljena? Nisam, sada trenutno sam u fazi patnje koji svaka grupa žena, ali eto, proći će, nadam se, uskoro. Jel patiš uz pesme neke? Sad je bio film Stoma. Da, znaš da me sad s ovakav pesmom pogađa. Čak i one neke koje sam otpevala, kada nastupu, znaš imaš ove pesme, pa ih pevaš 6 milijardi puta i već ti ono... Smuče ti se. I sad ti ga gledam koliki ljudi, oni kao sve kubene. Ja kažem, kako može, Bože, ova pesma više bi se smučila. A u stvari, sad sam provala da se ja palim i da svaka pesma me sad pogađa, sad me sve pogađa. Šta ti u tim danima još pomaže osim pesme? Jo, ništa, samo sam moća, ja sam tako nekako da ono kući, dok ja sama to ne odbolujem kući, mačkom, gomilom hrane i to je to. Moram da te pitam, Lepa Lukić je izjavila da je stavila mačku u testament. Da li ćeš ti svoju mačku staviti u testament? Verujem da bi svi zezali za to i... Pa što te zezaju, to je normalno. Vrlo verovatno, tako da isto, bila je ona neka slika, nemam pojma, Lepa Lukić proslavlja svoj 75. rođendan kao samo s mačkom. I onda su mi svi kolege poslali, pa evo tebe. U budućnosti vidiš sebe kao Lepa Lukić. Da, Lepa Lukić je carica, tako da ako bom živjela kao što ona imala život, Boga mi neće se buditi.